jeste, ovo je jutarnja kafa, ovo je emisija uz jutarnju kafu, da budemo precizni, dr. Miroljub Drašković. Ja nemam reči koliko sam srećan kada gospodin Drašković dođe kod nas, ode na jutarnju kafu. Kakva je kafica? E, neobično dobra jutra. Pa to sve neobično. Za... Zajedno smo je hvalili, probali po emisiji. Sad ću još jedan puta malo. Meni je drago, Neša, ali uvijek za onu opasku, bojim se da ne dosadim. Ja bih stalno pio kafu ovu, zato što je lepa sa vama nikako uvijek. Nikako ne možemo da dosadimo, doktore, zato što su teme, one životne teme. Mnogi ljudi imaju određenu vrstu problema, od finansijskih, ali najvažniji su oni zdravstveni. Kada se to nekako reši, onda svi dobiju na kvalitetu života, što jeste osnovna ideja u celoj priči. Ovaj današnji problem je i bolan. Boga mi o čemu ćemo pričati? Doktore, najavljamo priču o analnim fisurama ili ranama. Tačno tako. U predelu čmara. E sad, dragi gledalci, drage gledateljke, ovo je jednako tako podjednako zanimljivo za, ako može tako se kaže. Podjednako teško i za jedan i drugi pol. Tačno tako. Dakle, imate li takvih problema, ako imate, bez obzira, možemo proširiti malo priču, pa se dotaknemo možda i proširenih vena i hemoroida i tako dalje. Sve ono što bi inače moglo da bude zanimljivo kad je vaš opus, ako tako mogu da kažem, u pitanju. Da mi krenemo, pa vidjet ćemo. Ali već su krenuli gledalci, da li mi verujete? Nije valjno. Da. Izvolite, dobar dan. Halo. Dobar dan. Izvolite. Halo. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Halo. Halo. Gospodine Neša, dobar dan. Dobar dan. Ajte sad vi. Molim vas. Halo, gospodine Neša. Slušamo vas, draga gospođa. Izvolite. Zovem iz Republike Srpske. Dobro. Jedna čujete. Super, samo kažite. Halo. Pa čujemo vas, draga gospođo, samo kažite. Zovem iz Republike Srpske. Htjela sam da vas zamolim. Ako možete nešto da učinite, da molite i da vi to znate. Svi su penzioneri dobili dodatak pomoć 5000. A mi koji živimo u Republike Srpske i ne znam gde, nismo dobili. Pa vas najviše molim. Vi to pronađite, prosečnete, molite ih da i mi to dobijemo. I nama je smanjena penzija. Hoćete da kažete da ste vi državljanin Republike Srbije koji živi u Republici Srpskoj i niste dobili 5000 dinara kao oni koji žive u Republici Srbiji? Jesam dobro rekao? Ne, niste mi to odgovorili. Bio je jedan ovakav poziv, doktore, i ne tiče se zdravstvenih problema nego ovakvih problema. Ne znam kako možemo da vam pomognemo, osim to što ste sami rekli, pa ako sad neko merodavan čuje tako nešto, da vidimo da li je to neki propust ili je to tako, jednostavno, ne znam. Doktor, da se vratimo i našoj zadanosti. Pa muke žive, ja ne znam ali. Eto, rekli ste, ukoliko nam dođe neko iz PIO fonda ili tako neko ko to bude verziran, pitaćemo zajedno i onda ćemo dobiti zajedno i jedan validan odgovor u tom smislu. Evo, opet se neko javlja, doktore. Da čujemo sad da li ste u temi. Izvolite. Dobro jutro, lep pozdrav iz sunčane Republike Srpske, sjeverozapada, Milan Bildija. Na telefonu iz Miski glavlja Svijedora. Ja bih želio da pozdravim vas i gosta doktora. Nešto je postavljeno jedno pitanje. Izvolite. Ovako. Da li uz pravu prehranu može čovek da otkloni većina bolesti? Ja tvrdim da može i bio sam i vegetarijanac 10 godina. Šta doktor misli o ovim nutricistima i prirodnim ljekarima koji na prirodni način pomažu ljudima? Ja čitam razno razne knjige, razno razne, sad je zdravlja što pišu u novinama i svašta nešto. Ja mislim da čovjek može svaku bolest da otkloni hranom, čajima i svašta nešto. Evo, za ovaj put ne pozdravim Republike Srpske, vama nešto i sve najljepše. I svima vam sve najljepše. Svakako da značajan uticaj je ishrana, pogotovo o bolestima, odnosno patologiji koje danas dotičemo, ali limitirana je ta mogućnost samog lečenja. Ja sasvim je gledalac u pravu kada kaže da pravilna ishrana može da prevenira mnoge bolesti anorektalnog dela, međutim, samo ishranom se neke stvari
ne mogu izlečiti. Nažalost je tako, ali da se može puno uticati u prevenciji i značajnom poboljšanju simptoma i značajnom pomaganju u lečenju sa pravilnom, balansiranom ishranom, svakako da ima istine. Ima istine, svakako. I dobro ste, čini mi ste, rekli prevencija. Prevencija je dominantna. I ono što je uslov lečenja svih ovih problema, analne fisure i hemoroida, generalno i šire, kad govorimo o ovoj regiji, pravilna i izbalansirana ishrana, odgovarajuća fizička aktivnost. To je sastavni deo lečenja. Bez toga nema uspeha ni u lečenju. Da se vratimo i našoj temi. Evo, prvo pitanje koje je normalno najlogičnije, šta je to baš tačno analna fisura? Analna fisura ili rana u predelu analnog kanala, čmara, to je ranica koja nastaje na sluzokoži analnog kanala. Ranica koja nastaje i koja može biti mala, kada možemo da kažemo to u samom početku i kada može se protezati u dužini od 2, 3, 4 mm, različite širine u zavisnosti od razloga njenog nastanka do onih rana koje mogu biti dugačke 2 cm, 2,5 cm, znači duž čitavog analnog kanala i širine, boga mi, i čitav centimetar. Vidite, to su te hronične analne fisure. Možemo, verovatno ćemo se u razgovoru doteći i toga. Generalna analna fisura je rana. Rana u analnom kanalu. Nema zaštićenih što se tiče uzrasta, nema razlike u polovima. Nažalost, analne fisure nekada možemo vidjeti i kod malih beba koji su u pelenama. Bezbroj tih teorija zbog čega nastaju kod beba. Nekakva najprihvatljivija je vlažna sredina i tako, ali nema logičnog objašnjenja. Pelene, vlažna sredina, pa do ljudi koji imaju tako impozantne godine, 80. 90. godine, čovjek se sreta sa analnom fisurom. Međutim, to je dijapazon, ali ono što hoću da naglasim, da je ova bolest, ovo stanje, ova muka vezana uglavnom i najčešće se javlja kod ljudi u najproduktivnijem periodu života, znači između 25. na primjer, ili 20. godine, 50. godine. I ono što se da primetiti iz prakse, naravno i knjige kažu, ali ne baš u toj meri da je signifikantno, da je sve češće udruženo analna fisura i hemoroidi. Eto, možemo dodatno objasniti načinom života, stresom, dugim sedenjem, neredovnom stolicom, neredovnom ishranom i svim tim, da kažem, negativnostima koje je ovaj naš savremeni život došao, doneo i nešto nam omogućio, a nešto i oduzeo, makar što se tiče zdravlja. Znači, generalna analna fisura je jedna rana koja postoji u analnom kanalu, u čmaru, i to je nešto što možemo krstiti kao veliki problem koji pacijent, odnosno osoba, ima kada nastane. I sad, razlozi nastanka, vi ste nešto rekli, ali da li su to svi? Pa jeste, nisu naravno svi razlozi, ali u ogromnom procentu, znači u velikom procentu, 90 i više posto slučajeva, razlog nastanka analne fisure je čvrsta stolica, obimna i čvrsta stolica. Postoje, naravno, i ono suprotne, protrahirani, produženi prolivi, eksplozivni prolivi, mogu da dovedu do toga da sluzokož analnog kanala pukne i napravi se ta ranica. To su najčešći razlozi. Velika naprezanja kod imanja stolici ili neka upalna stanja koja nastaju u završnom delu u debelom crevu ili u završnom delu debelog creva, tipa Kronove bolesti, također mogu da dovedu do nastanka analne fisure. I ima, naravno, banalnih razloga, ali životnih razloga koje često kod žena nešto dovode do analne fisure. No, i to smatrati kao rešavati isto kao problem. Šta je problem kod analne fisure? Problem kod analne fisure je ta rana lako nastane u jednom od ovih stanja. I ono što je problem kod njih, ako se ne leče, ako se ne preduzme odgovarajuće mere lečenja, vrlo brzo može da pređe u hroničnu analnu fisuru. A ono što je značajno reći, analna fisura, ta rana, ide sa nesnosnim bolom. To je bol
koji je tako snažan, tako prisutan za vreme stolice i ono što često naglašavam, intenzivniji je bol posle stolice. Znate, imam pacijenta koji kažu da satima su obezglavljeni. Naravno, govorimo o hroničnim analnim fisurama. Znači, hronične su sve one fisure koje i pored lečenja ili nelečenja, kad protekne par nedelja, obično se smatra da je neka granica 4, 5 do 6 nedelja, kada ako se ne zaraste rana, onda prelazi u hronicitet i onda je to hronična analna fisura. Znači, to su nesnosni bolovi koji ometaju normalan život. A zašto nastaju ti bolovi? Mislim da bi to bilo interesantno da objasnimo. Evo, verovatno svi ljudi znaju ili pretpostavljam da znaju ili mogu naslutiti da svaki organizam ima dva sfinktera. Svaki čovjek ima dva sfinktera zatvarača debelog creva, spoljašnji i unutrašnji. Spoljašnji je onaj koji zavisi od naše volje. Ja kažem pacijentu, stegni, pusti, tako. To je taj spoljašnji sfinkter koji zavisi od naše volje. Kad bi samo on bio zatvarač čmara, mi bi noću bili uvek prljavi. Jer kako, ako zavisi od naše volje, mi se uspavamo, onda guza radi šta hoće. Međutim, priroda se potrudila i postoji taj unutrašnji sfinkter koji ne zavisi od naše volje. On je ugrađen, on je sastavni deo zida debelog creva, on drži tonus debelog creva i on je zatvarač, praktično glavni zatvarač analnog kanala. To je taj unutrašnji sfinkter koji reaguje refleksno. Kad nastane rana, to je regija koja ima živaca, znači živci, kad nastane rana, ti nervni završeci su otvoreni. Stolica dođe do rane, dolazi do bola, reaguje ovaj unutrašnji sfinkter koji reaguje refleksno, on steže. To on refleksno radi. Znači vi tu ne možete ništa da uradite, to je refleks koji zavisi samo od prirodnih pojava refleksnog sistema, nervnog sistema. Dolazi do snažnog grča tog mišića, prosta je priča, on se grči da ne bi dozvolio da stolica dođe u kontakt sa ranom. Ako ne dolazi stolica u kontakt sa otvorenom ranom, nema bola, ali kao što svi znamo, to može da traje jedan dan, dva, pacijenti koliko god da hoće, oni odlažu, koliko god da hoće i mogu da odlažu stolicu, ne mogu je večno odlagati. Kad prit i praktično, to je i još jedna klinička pojava, odnosno simptom odlaganja stolice kod analnih fisura. Pacijenti svesno, jer neće da preživljaju, izbegavaju da preživljaju muku koja se zove stolica, odnosno bolovi koji ih čekaju najčešće iza stolice. Kad pritisak stolice nadvlada snagu tog mišića, on se naglo otvara, to što je zaraslo za 24 sata popuca, prije stolice izleti koliko izleti, naglo se zatvara. Naravno, ono što je u takvom naglom otvaranju popucalo, opet će do sljedeće stolice zarastati i tako u krug. Pacijenti su nam u začaranom krugu. Taj začarani krug traje onoliko dugo dok pacijent, odnosno lekar, ne odluči da ga prekine. A bol, ono što smo govorili, bol je dominantan simptom kod nastanka analnih fisura i to traje različito. Bol može trajati od nekoliko minuta, a verujte da pacijenti se i ne javljaju kada imaju bol nekoliko minuta. Dođu iscrpljeni kada imaju bol koji traje više sati, više. Dođu pacijenti kao doktore, ali ja neprekidno me boli. Figurativno bi mogli da kažemo nešto za analnu fisuru, da se malo našalimo, je isto što i zidanje skadra na bojeni. Što zidari sazidaju u toku dana, zla vila noću sruši. Ovdje je zla vila stolica. Stolica, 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 a to se vraćamo na ono što je i naš gledalac inicirao priču. Prevencija u tom smislu, ako se zdravo hranimo, zdrava je stolica i redovna i onda mnogo manje šanse su da... Upravo tako. Da to to. Apsolutno je tako. Naravno. Ajte sada vi, ako ste imali malo strpljenja, izvolite. Odgovor sam dobio istog sekunda. Ne, niste imali strpljenja, ali isto tako ćete vi znati da danas ja neću prekidati doktora u pola rečenice, u pola misli, jer jednostavno
vrhunski stručnjak je tu da nam da i da nam pomogne, da nam da prave odgovore, da na taj način pomogne na pravi način, ili tako? Dobro. E sad ovako, imamo još jedan nekoga pored telefona, evo naši gledalci. Ja vas samo molim, kažem, za strpljenje. I još nešto vas molim, pre nego što se uključite, stišite televizor, da bi to sve išlo mnogo brže i da bismo se bolje razumeli. Izvolite. Halo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja zovem iz Belgije. Dobro. Ja imam, baš slušam doktora što priča, ja imam jedan veliki problem. Moja ćerka je bolesna, ima hronično oboljenje crijeva, tako se joj ovdje otkrit. Međutim, ona je bila u bolnici, sve to, ali dobiva sad jednu infuziju koja se zove Remikade. Ona to svako 8 sedmica dobiva. Međutim, ona ne može da ide u WC nikako, dali su joj neke kapi, dali su joj neki sirup, ali ona ima toliko veliki problem. Pa bi ja molila doktora, da li ja mogu doći do njega da ja vidim šta je sa tim mojim djetetom? Može, kako da ne, nemojte se uopšte opterećivati. Možete doći, verovatno ona, to ide, analne fisure često idu u sklopu tih upalnih bolesti, verovatno je u pitanju ili kron ili ulcerozni kolitis. Tako da, verovatno ima problem sa analnom fisurom, pretpostavljam da ima bolove, spazam u analnom kanalu, tako da to je samo, što bi rekao, naravno dodatak na skupoću. Ozbiljan problem zdravstveni koji, a ovo onemogućava svakako normalni život. Bolnica, hirurgija Dražba. Rekli kao navodno da joj treba 4 centa, ima suženje crijeva, da bi trebalo tu 12 palačnu crijevo da osjeku, ali kad god smo odšli, oni kažu sve je u redu, ali tačno ima veliki, veliki problem. Mi smo pokušali da idemo u Njemačku, oni nam ne daju dozvolu. Išli smo u Belgiju u Leven bolnicu i tu nam ne daju dozvolu. Ja ne znam gdje da idem, a ona stvarno ima bolnicu. 8, 5, 4, 1. Četiri? Jedan. Ovo. Evo, ovako, poslušajte me sad pažljivo. Želimo, evo i doktor i ja sad smo se nešto malo dogovarali. Zapišite ovaj broj telefona. Evo, samo malo. Hajte, imate pozivni znak za Srbiju, je to, tako to znate? Jeste. I onda imate, naravno, 11, 3, 4, 4. 3, 4, 4. 8, 5, 4, 1. 4-1. 4-1. Znači, 3-4-4-8-5-4-1. To je bolnica dr. Drašković. 3-4-4-8-5-4-1. Bolnica Drašković i dobit ćete dr. Draškovića. Tražite, recite da ste iz emisije Uz jutarnju kafu. Ok. Zbog ćerke. I to je adresa Braničarska broj 13, Beograd. Kako da ti adresu zvijete? Braničevska, broj 13, Beograd, Srbija. Jeste zapisali? Kako? Draga gospođo... 13, Srbija. Ne, ne, Braničevska, tako je, broj 13, Beograd, naravno Srbija. Želim vam od srca da se što pre rešite, da se vaša ćerka, pardon, reši ovog problema koji ima. Pažljivo slušajte dalje priču, ovo tema je možda, verovatno, ta o kojoj ćete vi također razmišljati ovih dana, nažalost, zbog vaše ćerke, tako je. Ako sam dobro shvatio, i doktor je već tu na neki način locirao problem, ovako preko telefona, naravno, tu treba da se izvrši ekspertiza neki, tako je. Hvala vam puno što nas gledate u Belgiji, kako je vreme tamo kod vas? Halo? Gotovo, otišli ste. Kišno nešto, kišno, tamo je ovdje kiša. Kod nešto? Ako vas to zanima, ovdje u Beogradu je malčice toplije danas, za koji stepen, pa eto mene u košulji, doktor također, doduše doktor Misako. E, dobro, hvala vama što zovete, slobodno pozovite ovaj naš broj telefona koji ćete ili koji gledate dole u krolu. E, sad ovako, kada smo kod analne fisure, ja bih sad zamolio režiju da pokažem, ja sam našao neke fotografije, uključit ćemo samo da ja kažem našoj režiji šta ćemo da puštamo. Broj 1 će biti, samo nemojte sad da čujemo ko se javlja. Izvolite. Halo. Halo, dobar dan. Banja Luka, je tako? Jeste, zovem iz Banja Luke, pozdrav za vas i za doktora. Imam jedno pitanje. Da li mi doktor može nešto reći u vezi lijeka Legorag? Levorag. Levorag. Levorag, to... Da, da, da.
Pa mogu vam ja reći. Ja sam ga nabavila i zanima me kako ga može se koristiti, koliko dugo i kako se. A koji problem vi imate? Analna fisura. Levorak pomaže. Levorak pomaže, to je jedini registrovan preparat u Evropi za lečenje analnih fisura, ali za lečenje akutnih analnih fisura. Klinička iskustva sa tim, to su mikroklizmice, to su biljni preparati koji imaju, to je neka emulzija i neki gel, naravno da kad su biljni preparati, to je kombinacija nekih efekata koji podspešuju, efekata biljaka, odnosno biljnih tih preparata koji podspešuju zarastanje rane i ublažavaju tegobe. Kao neki fin, gel, emulzija prekrivaju ranu. I moja iskustva, a verujte da ih imam i prvi na području Srbije imam iskustva jer smo od proizvođača dobili određenu količinu, ne za probu, nego već smo ih stavili u promet i kažem jedini mi u bolnici, to za sada imamo, bit će u svim apotekama. Pozitivna su iskustva. Ovo, baš. Levorak, da. Baš mi je drago da ih imaju u Republici Srpskoj, a kažem da je to registrovan za lečenje rana i analnih fisura. Međutim, dobro, više je to za lečenje akutnih analnih fisura i olakšavanje tegoba kod hroničnih analnih fisura. Samo da pitam, jeste tu još uvek? Joj, nemojte mi bežati. Ja ne znam ko je prekinuo vezu, pretpostavljam vi, ali želeo sam vas da malo učestvujemo u ovoj priči. Da vas pitamo vaše iskustvo u tom smislu. Ali sad sve to ne mogu, pošto je veza presečena. Ali, eto, bilo bi divno da smo sa... Pozitivno je to nešto, evo da kažem, sasvim sigurno. Koriste se, pitala je koliko se koristi. Da, na 12 sati se stavlja ta klizmica posle tuširanja. Znači, dve dnevno, u kutiji imate 20, znači terapija za 10 dana. Možete i ponoviti bez ikakvih problema. Ja sad samo molim, ne znam ko je prekinuo vezu, ali molim da se to u buduće ne događa bez toga da ja bih volio da još neka pitanja postavim. Pa vas molim, ukoliko se javite, da ostanete na vezi onoliko dugo koliko traje razgovor, jer ovako ne mogu, evo ja sam sad želeo da malo čujemo iskustva upravo... I meni bi značilo. I vama bi značilo. Prema tome molim kogo to radio da to više ne radi i da sačekamo da završimo razgovor pa onda da se prekine veza. U svakom slučaju molim vas za tu vrstu... E, izvolite vi sada, halo. Da? Halo. Izvolite. Dobar dan, nešto ponovo se javljam. Doktor će se govoriti sa mnom sigurno. Doktor je za maroide kad se već bolest pojavlja. Za preventivu, molim vas, pozovite jednog doktora na srcisu, ali jednog koji se ti bavi, s tim bavi, dobro. Bolest se pođe već, normalno mora biti doktor ili ekovi. Ali na prirodni način je moguće, uglavnom većinu bolesti prije nešto dođu otkloniti. A to smo pričali malo čas. Ja sam računao sve začine, čajeve, hranu, najkvalitetniju i takve stvari. Zato i za ovu bolest govorim. Znam da ona već kad se pojavi moraju biti doktori koji će to operisati. To ste vi već čuli od nas. Ali preventiva jednog nutricionistu. Za te bolesti želim narodu pomoći. Zato se javljam. Mnogo bi mi bilo draže. Samo trenutak. U redu je. Hvala. Režio, ovo sada moramo da prekinemo jer ovo ne vodi ničemu. Dobro, ajmo sad ovako. Vi ste to već rekli i gubimo vreme na ovu priču. Mnogo bi mi bilo draže da ova pacijentkinja koja je bila pre vas da je ispričala svoju priču do kraja, da bismo čuli kako je osetila prve simptome, kako je reagovala, kako ona preživljava sve o čemu vi pričate, doktore. A ovo što vi sad pričate, to smo malo pre rekli. Ja sam sad baš pitao doktora koliko je ta način života bitan u prevenciji da se ne dogodi nešto, koliko ranije treba da razmišljamo, jer kad dođe do ovoga, evo, čuli ste i ovo iskustvo iz Belgije, boga mi nije prijetno, tako? Nije, dobro, to u osnovi je i upalni proces debelog creva, to su ozbiljne sistemske bolesti. Ovo je samo jedna od komplikacija, ako je analna fisura na tom terenu. Ako je to, je li tako? To se često dešava. Ja bih sad molio režiju da vidimo broj 1, dok pričamo o tome. Vidjet ćemo neke fotografije, neke mogu čak da se učine duhovite, jesu, ali u svakom slučaju, doktore, sad smo krenuli malo i u tu priču kako se leči analna fisura. Rekli smo da postoji taj preparat prirodni. Ovo je poliklinika, više nije poliklinika, bolnica, doktor Drašković. Dobro, to nisam teo, no, šta sam ja rekao?
Broj 3, ja sam pogrešio izgleda. Nema, nisam pogrešio, u stvari ovo je priča o bolnici dr. Drašković i vidimo kako to sve izgleda i čime se sve bavite. I okej, okay, može to. I, vaš komentar? Ne deluje loša, ako mi ste dobro. Ne deluje loša. Evo, piše poliklinika, međutim, sve je to isto, osim što nije poliklinika, jel tako, doktor? A odavno smo bolnice, znači, dugo se znamo. Da promenimo. E, evo ga. To je, ovo je analna fisura. Evo vidite, od ove linijice nareckane prema spolja ima živaca. Ima živaca. I zato je sve to što se dešava u toj regiji bolno. Boli. Boli. Rana boli. Znači, analna fisura je jednako nesnosna bol. Evo i ovde se vidi. Ovo je jedna... To prskotina ovde. Da, u sredini ono. Sa strane prikazana je analna fistula, znači komunikacija unutrašnjeg dela analnog kanala, analni kanal i spoljne sredine, ali o tome danas ne pričamo. Ova rana kao trouglić, ovo je jedna animacija koja pokazuje ranu. Ove poprečne crte, to su vlakna mišića sfinktera. Ovo gore u debelom crevu je hipertrofična papila. Pogledajte priroda kako je napravila kao jednu malu klapnicu koja će pokriti tu ranu. Ta papila praktično pokriva ranu da bi razdvojila stolicu od rane. Ovo ćemo kad govorimo o lečenju, presecanju sfinktera. Bol jeste nešto dominantan. Ovo je... Šta nema govori o slika? Ovo je sa žensko, tako? Da, ona ima malo i svraba nešto. E pa to su te... To nismo smo malo preskočili možda. Preskočili smo, nismo... Preskočili smo kako se to... Evo ga. Eto, ali ovo je istinito. Mogu da vam ispričam puno tih pričica. Nešto jedna vaša koleginica sa jedne značajne televizije, poput vaše, vodi emisiju uživo. Pazno. Da, ali ovo je sve tačno. Voli, ja to kažem? Ne, kaže da je toliko, da se mesecima i godinama muči, i došla je kod mene posle emisije kada je bila u ovakvoj dilemi. Da sred emisiju uživo sa gostima, koja se uživo snima, teče kao je ova vaša, napusti i ostavi goste jer više nije mogla da izdrži. Bol i to što ide sa tim. Znači, ja se samo pitam, oni koji odlučuju o nekim sudbinama, ako imaju isti problem, kako odlučuju? Ja ovo pričam, ja ovo samo pričam sa idejom da naglasim kako je ta zaista velika muka, jer kad bol kod analne fisure, najčešći simptom, pomenut ćemo i ostale, je toliko jak i toliko zna da bude iscrpljujući i dosadan, da potpuno poremeti životnu i radnu aktivnost čoveka. Imao sam nekoliko pacijenata koji su došli i rekli bukvalno ovako, ali bukvalno, odsecite ruku, nogu, uzmite šta hoćete, samo me rešite ovog bola. Prema tome, ja ovo kažem još jednom, malo i u šali i sve, ovo zaista nije šala, da koliko to zna da onemogući čoveka da normalno živi, normalno da radi. To je dominantno kod analne fisure. Sem ovoga nešto često, kod analne fisure imali ste onoj pokrivalici svrab. Duž ove rane, znači kao fitilj, izlaze crevni sokovi, prema tome dolazi do iritacije okolno tkiva, dolazi do jednog nesnosnog svraba i pacijenti koji, možete misliti situaciju, znači M ima bol, bolne stolice i traje to dugo iza, M svrbi. Zamislite bilo koga, a naročito nekoga, kako ja često kažem, koji odlučuje o nečemu ili o nečijim sudbinama. Kako je to tegoba? Bol je toliko jak da pacijenti prilike biraju kad će imati stolicu. Tipično je za pacijenta koji ima analnu fisuru i verujte, 9 od 10 kad dođu sa tim tegobama, ja znam da imaju stolicu uveče. Evo, zašto nešto vi mislite da stolicu oni imaju uveče? Šta vi mislite? Ceo dan se stiskaju, valjda, šta bi? Ne, da bi u toku noći mogli da se leče, da bi ujutru mogli da rade. Da prežive nekako tu noć. Oni se u toku noći leče, jer nemoguće sa takvim bolom, govorimo o hroničnim fisurama, nemoguće je normalno raditi. I 9 od 10 pacijenata ima stolicu uveče, i to ciljano, da bi sprovodio određene procedure, a malo ćemo kasnije o tim procedurama, šta sve ljudi radi, šta možemo i kako možemo da ih pomognemo. Neko se javlja, doktore, samo u ovom trenutku da vidimo ko, halo?
Dobar dan. Dobar dan. Moje poštovanje za vas Novog Beograda. Uh-huh. Mene interesuje da li ima nešto što se može pomoći crevima posle zračne terapije. Znači, tu su uporni prolivi, probiotici i ne pomažu, mislim. Što god da popijete, ono sve prolazi. Pa ako ima nešto što može da se pomogne, pa naravno, kažu mi da ne može, a eto, ako vi imate neki... To je gastroenterološki problem, vi morate da posjetite gastroenterologa, to sami znate da nije hiruški problem, a hiruzi se bave morfologijom, a nažalost to ide kao sastojni deo tog dodatnog lečenja, bez obzira koji ste problem imali. Gastroenterolog jedino može vama pomoći ako ima nekog rješenja. Pa nema mišljenje, on mi je rekao da nemam šta da tražim ja kod njih i da moj život zavisi od toga koliko će mi creva izdržati. Promenite gastroenterolog, šta je da vam kažem? Jo, tačno. Hvala. Apsolutno. Hvala. Pa dobar savjet, čuli ste, brate. Pa dobro, hvala. Znate šta, samo trenutak. Dakle, često gledamo u filmovima, u serijama, uvek se traži, Amerikanci kažu second opinion ili drugo mišljenje. I treće. I treće, evo i doktor kaže i treće. Postoje čak i ta institucija konzilijuma kada se to skupe mnogo lekara, nekoliko lekara, pa pričaju o istoj temi, pa svako iznosi svoje mišljenje. Ne treba bežati od bilo kakvog rešenja. Mora da postoji rešenje. Na kraju krajeva, ako nema leka, mora da postoji uteha. Ne može neko reći nema rešenja. Mora da postoji rešenje i morate tragati, naravno, vi uz pomoć lekara. Sad... I sad vas ja molim, ukoliko nađete rešenje, podelite to sa nama. Hvala vam lijepo, prijatno i daj Bože da ga nađe. I mi se molimo za vas i želimo da to uradite, jer to jeste ideja celove priče. Hvala, tako da. Prijatno. Ali vam kažem, nađete li neku priču koja vam odgovara, podelite sa nama, možda će neko da vas slavi posle toga, da kaže, oh, čuo sam. Gospođa je tako uradila, pa eto i to i meni pomoglo. Ima i toga, doktore. Ajte sad o tome malo. Koliko su lični problemi? Koliko postoje neka zakonitost u svemu tome, a koliko nema? Koliko jednostavno slučaja do slučaja? Ma naravno, svaki organizam je neobičan, različiti. Svaki problem koji pokušate da rešite pacijentu mora da sadrži, taj pokušaj rešavanja mora da sadrži i razloge zbog čega je nastao problem. Vi kad pitate pacijenta, naravno već u prvoj, drugoj rečenici kad vam kaže šta ga muči, vi znate da ima analnu fisuru ili ima problem s hemoroidima, vi morate da dotaknete šta radi, kako radi, ima li stresa u životu i već tu ste značajno ušli u problem. Analna fisura, ne znam koliko imamo vremena, je rezervisana za kompjuteriste. Ne radi mi sad, doktore, ovaj sad. Ne radi Vlado, Vlada mi nešto ne radi, ali sad ćemo da vidimo, sad ćemo da zovemo nekog. Šalim se, neću zovem nego da vidim koliko je sati. 10:34. Dobro. Imamo dovoljno vremena, doktore, i moram sad jedno pitanje postaviti. Ajte prvo vi, pa ću ja sam spremio jedno šokantno pitanje. Ali prvo vi, izvolite. Halo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Evo, ja sam na vezi gledateljka iz okoline Beograda. Uh-huh. I imala sam problem sa analnom fisurom. Uh-huh. I dva puta sam išla kod hirurga na pregled i to je baš ono klasičan primjer bio te analne fisure. Probala sam i fisurin i lidokain. I ono što sam ja se jednom setila, jedna prijateljica mi je rekla kad je njen kućni ljubimac imao problema sa crevima, naime, pojao je nešto otrovno, pa mu je izazvalo rane po crevima. Veterinar je njoj savjetao da jede domaću slaninu. Eto, mislim, to je moje iskustvo. Slaninu. Ja sam u ishranu ubacila domaću slaninu i jela je jedno, dva, tri mjeseca. Halo? I? Koristila sam tople kupke ujutru, posle stolice, tople kupke u kadi, u laboru, onako, sedela sam 10-15 minuta posle stolice. Koristila sam nevenove čepiće i domaću slaninu uključila ishranu. Verujte, Bogu hvala, nestao mi je problem. A mislila sam da ću završiti kod hirurga na operaciji, da mi taj skinter, ili kako se već zove, Svinter? Da, ne znam tačno izraz. To se zove svinter, to je To je moje iskustvo. Sručio. E sad, samo da vas pitam, koliko je ono što, o čemu doktor priča, koliko ste trpeli bolove, koliko je to bilo iritantno za vas? Bilo je verovatno već
hronično posle stolice, što ono, što doktor kaže, sama defekacija nije bolela, ali posle stolice 5-6 sati nesnosni bolesti, užasni. Užasni. Toliko je bilo ovaj. Doktor, imate pitanje neko za našu gledateljku? Znači, sigurno je slanina prijala, ne verujem da vam je pomogla u lečenju analne fisure, ali ako je ona izbalansirala vašu stolicu, moguće. To je vrlo moguće. Kao slanina teško, kao nešto što je deo hrane koji je izbalansirao da stolica bude adekvatna. To podmazamo možda malo? Prijela je u smislu da se kilaža povećala, jeste. Sad, ja ne znam s medicinske tačke gledišta da li ima u obnovi sluzokože. Stvarno, to sam ja kao iskustvo čula i ostalo mi u malom mozgu da je moja prijateljica rešila problem. Joj, kako je to dobro što ste mi poverovali. Mislim, to je sad, eto. Hvala vam, zaista vam, gospođo, hvala. Evo, ovako sam želio onaj razgovor da se... Ovo je za razgovor da se završi, on je prethodni, ali evo, vama hvala zaista i sad možemo da prekinemo ovu vezu jer smo čuli dovoljno podataka. Slanina, doktor. Bol, da završem i onu priču, da ne ostanemo dužni. Reći nam nešto neko da smo neozbiljni. Neće, nema ko. Znači, bol, svrab, neprijatnost i ono što, zbog čega pacijenti najčešće dođu, u panici su, pored bola kad primete krv. A krv primete na toalet papiru. Tako? Pa da. Prođe stolica, koriste toalet papir. Naravno, kad sve ovo pukne, i to je obično mala količina krvi kad je samo analna fisura u pitanju. Kad ima i krvareće hemoroide i analnu fisuru, to je, nažalost, toliko često, onda to bude i obimnije. To su tri osnovna i glavna simptoma kod analne fisure. I ono, kod hroničnih fisura, ono što je značajno, svi napipaju s polja jednu kržicu, to je taj stražareći polip koji priroda napravi i obeleži. Napravi sa unutrašnje strane, jedna papila uveća se, hipertrofiše i sa spoljašnje strane. Jedna kržica i kad pacijent se pere, on to pipa i to pravi mu problem. I naravno, to je isto jedan od razloga koji vodi pacijente u lekaru. Tako da dosta jednostavno, ovako etiološki kako nastaje, pravi zaista, zaista veliki problem. Ajte vi sad, dobar dan. Izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Nešo, vi ste najbolji voditelj od kad gledam televiziju. Htela sam vama i vašem doktoru da kažem, kada sam imala 22 godine, imala sam težak oblik kolitisa. Vojna klinika mi je rekla da mi nema spasa. Dobro. Verovali vi ili ne, kad sam čula za prolom vodu, ja sam počela da je pijem i sada imam 70 godina, ja više nikad kod lekara nisam otišla. Odakle zovete? Odakle ste? Ja sam sa Kosova, ali sam sad trenutno u Beogradu i volela bih svi koji imaju te probleme, ja ću da ostavim moj telefon kod vas, pa neka mi se ljudi jave. Hvala vama. Doktor, imamo li neko pitanje u vezi ovoga? Nekada je vojna klinika ugovor pravila sa Prolom Banjom, ali ja ne znam šta je sada zbog tih pacijenata. Puno vas pozdravljam i sve najlepše. Hvala vama puno što ste se javili, što ste ovo podelili sa nama. I sada ja nešto moram, ja sam pitao namjerno, zato što ovo pitanje nije ono šokantno, to šokantno čuvam za malo kasnije. Ali, pa jeste, nešto se nameće samo po sebi, pa ću ja to da izgovorim. Mislim da to nije ništa vulgarno, čućete malo kasnije. Prostavljeno bi već znate što ću da vas pitam. Kolitis pre svega, a drugo, ova mikroregija, Kosovo, da li to možda utiče na neki način? Da li se regionalno javljaju češće ovamo, češće onamo? Ne, ne, ne. Nema veze? Ne, ne, zaista nema veze. Nema ni profesije koja je zaštićena. Ono što je karakteristično, da malo češće se javlja kod ljudi koji dugo sede ispred kompjutera, neredovno uzimaju hranu. Ja i krstim kompjuteristi, ovi IT-evci, kako se već zovu, programeri. Sve viđeni za to. Programeri, da, viđeni. Po čitavu noć nesete se da uzmu nešto da jedu, ne kreću se, tako da i po koji vodite. Ovo je utješi. Najvažnije je dobra uteha.
Ako nema leka. Od prijatelja. Ako nema leka. A bolje ne doći dotle, da? Naravno. Mogu ja sad da trčim dva, tri kruga oko stola? Stalno sedim, doktore. Jesti saninu nešao i kretati se. Pa, to je dobar recept. Izvolite vi sada, malo smo se našalili, neka nam bude oprošteno. Halo. Izvolite. Poštovanje, slatko poštovanje, slatko smejanje. Uvaženi profesore, ja vas molim da objasnite kako se širi bol i gde kod hemoroida spoljnih i unutrašnjih, bez obzira na krvarenje, a to pitam povodom dece koja trpe, a u kasnijem periodu imaju posledice. Ako se žale na bol u krstima, bol u stomaku i šta može da dovede do invaginacije i ileusa. Hvala vam lepo. Vi ste uvaženi i znate to vrlo dobro, a ovo sve masti, ne znam šta, drži vodu dok majstori odu. Hvala puno na javljanju. Hvala puno. Možemo sada i da očekujemo i sledeći poziv, ali doktore... Tipično za analnu fisuru vam je ovako. Pacijenti dođu kod mene i kažu, doktore, bole me krsta, to su refleksne projekcije, bole me, naravno ima bol lokalno, to je nesvestan bol lokalno, ali pacijenti koji imaju analnu fisuru, veliki broj, veliki procenat pacijenata ima projekciju bolova, boli krsta i ide bol niz noge. Nekako može da imitira onu lumboišijalgiju. I sad vi vidite priče, zaista pričaju pacijenti, to su refleksi i projekcija tih bolova iz analnog kanala zbog nekih živaca koji tu prolaze i sve to. I kažu, bole me krsta, ne mogu da sedim, ne mogu da hodam jer boli, sad vam objašnjava, iz krsta se širi niz jednu nogu, niz drugu nogu. To je ono što je tipično za analnu fisuru i verujte, retko koji pacijent, govorim opet o hroničnim analnim fisurama, koji nema projekciju takvih bolova. A ovo oko imaginacije i sve to su drugo, to je imaginacija je ulazak dela creva u crevo, to su neki problemi koji nastaju zbog malo i anatomije, zbog postojanja eventualnih nekih benignih tumora, to je nije tema sada objašnjavanja, to je dosta dobro, široko i misli da bi se naša gledateljka je bila u zdravstvu, koliko ja znam, koliko sam shvatio, pa znam malo više o tome, od ostalih. Sada vi, naravno, izvolite, ja ću doći na red, nadam se, do kraja emisije. Izvolite. Halo, dobar dan. Veliki pozdrav. I hvala dragom Bogu što sam uspela da se uključim, jer je tema izvanredna, a teško vas je dobiti. Htela sam samo jedno pitanje. Imam problem od 2011. godine, operisala sam malignitet, a posle toga je bila preventivna hemioterapija koja je trajala otprilike nekih 7-8 meseci. Nakon svega toga, meni se desi povremeno da imam takve gasove u debelom crevu. Onda mi se desi, na primjer, da mi je vrlo neprijatno ako sam u nekom društvu. Čuje se kako tutni po crevima, to je neverovatno, to je tako grozan osjećaj da vi ne znate šta da radite. I uvek sam imala redovne stolice, nekad sam čak znala i 2 do 3 puta dnevno. Međutim, posle svih tih peripetija meni je to krenulo onako vrlo traljavo. Otprilike pre mesec i po dana sam imala takav nesnosan svrab. Verujte, ja sam zdravstveni radnik u penziji, ali me je bilo sramota da odem kod lekara i razmišljala sam šta ako mi kažu, imaš neke crevne parazite, imaš nešto. Prosto sam, ne znam šta mi je pomoglo, ali ajde, sad se to smirilo, ali ne znam otkud takav nesnosan svrab, da ja vama ne mogu da objasnim, ja u prevozu, bilo gde, ja ne mogu da sedim. Nikad nisam imala problem sa fisurom. Izgleda da imate. Može biti da nema, ovo mene nešto liči, drugo možda imate. Treba da vas neko pogleda, to... To je isto sastavni deo analne fisure. Često postoji svrab, ali ne mora analna fisura da bude samo razlog tog svraba i najčešće postoji neki drugi razlozi. Potpuno vas razumem. Dolaze pacijenti koji nemaju ni hemoroide, problem sa hemoroidima, ni problem analne fisure, imaju nestosan svrab. To jednako boli koji bol kod analne fisure, samo što ovo boli, naravno, misaono. Zamislite, vi ne možete noću da spavate. Svrab je izražen noću, naročito.
Noć, ne možete vi praktično, to se mora rešavati, prvo da se vidi koji je razlog toga. Pretpostavljam da je to možda i neka gljivična infekcija perianalne regije. A to se onda lakše gleda? Ma lako se leči, naravno treba da vas neko pogleda, bez obzira što i vi kao zdravstveni radnik se ustručavate, ništa vi niste različiti, na primjer, od mene ili većine zdravstvenih radnika, ali mora. Pomoć je jednostavna, verovatno nije dovoljno dosadilo, pa ne tražite pomoć. Ali razumem da je to veoma veliki problem. Naravno, postoji mogućnost da vam se to pomogne da se rešite. Jeste čuli? Hvala vam, najlepše i svako dobro, prijetno. Hvala vama. I sada bih ja pitao ono što mi se nekako logično nametnulo. U ovo moderno vreme dolazi do modernih varijanti, pa vas sada pitam, analni seks u tom smislu, da li može da bude uzročnik ovakve pojave? Može. Ozbiljno vas pitam. Najozbiljnije. Može. Može i to u svim knjigama, modernim knjigama piše i to nije, Boga mi, rangiran tako nisko. Ima i ređih uzroka analnih fisura. Kada ono najčešće tvrda stolica, napinjanje, ekstremni prolivi, obimne stolice, e pa možda kad smo kod tih obimnih stolica, možda je, naravno nije stolica, pa onda tu dolazi analni seks, pa još dole dolazi niz, tako kad se nabraja u tim knjigama, udžbenicima, dolazi neki drugi razlozi nastanka analnih fisura. Ne pada mi neka lepa reč za objašnjavanje. Jedino mi ide, upada u misao divljački seks, ali verovatno postoji nekakva lepša reč. Pa dobro, pričamo, doktore. Nepažljiv, zato što nepažljiv ili tako, zato što je to regija koja može da trpi. Jeste se vi, izvinite što to pitam, ali to već možda zadire u neku priču koju vi nećete. Da li ste se generalno setali i sa takvim slučajima? Kako da ne? Jeste, jel? Pa kako da ne, pa to je sve normalno. Operišu hemoroidi i oni koji... Pa kažete šta? Operišu hemoroidi i one koji imaju probleme sa hemoroidima, analnim fisurama. E, to sam teo da kažem, ima na veliki deo pacijenata iz te populacije koju smo mi se dotakli, a vi pomenuli. Muškarac ima puno koji operišu, koji su drugačije orijentacije, koji imaju probleme koji nastaju. To su oni, ali naravno i postoji i ova druga grupa žena koje se sretaju s njim i najotvorenije dođu i traže pomoć. I kažu? Da, traže pomoć. Traže, ja ih potpuno razumem. Posebno to se dešava kod tako prvih iskustava kada verovatno nepažnja partnera ili nedovoljne pripremljenosti nastaju takvi problemi. I to je zaista očaj u glavi i u telu takvih dama i muškaraca. Šta sad, jel? Pa lečite šta je. E pa sad, savjet odavde je upravo ovo što je doktor rekao, pamet u glavu. Ima i onaj dodatak, ali neću sad da kažem. A ima. Sad ja ako mogu da, kao pošalica, a nije pošalica stvarnost... A nije, pričam ozbiljno, sam nas, doktore, ovo je vrlo ozbiljna tema. I zašto ne bi dotakli taj način? Dolazi jedna mlada dama sa problemima hemoroida sa mamom. Sa mamom? Sa mamom, da. Mama je dovela? Pa da. I? I mama me moli da je operišem hemoroide zato što ima nesnosne bolove već nekoliko dana. I ja pogledam mladu damu i vidim da je sva u ranama analna regija unutra spolja. Naravno, njihova igra je išla dotle da su koristili neku granu za doigravanje. Tako da, i ona je imala više tih analnih fisura i više ragada perianalno. Sve je to nešto život, koliko god mi... Kakva zver od partnera. Tako da je to realnost, nažalost, ili na sreću. Nažalost, ali dotakli smo i taj, ajde da kažem, ugao gledanja na sve to. I toga ima, kao što znate, pričamo otvoreno o svemu i ja se nisam nasmio niti ću, jer ovo jeste jedna ozbiljna priča. Pa, eto, pre nego što se upustite u neke eksperimente tog tipa, dobro razmislite o tome, o posljedicama. Ajde to tako da kažemo. Tako, doktor? Treba bar biti pažljiv, to je dovoljno za početak. Eto, bar je to. Dobro. Ništa nikom ne brani ovde, nekome ne utičemo na svest i savest, ali kažemo, ovo što je doktor rekao, bar imajte nešto u vidu kada to
želite da praktikujete šta sve može da se dogodi posle. Eto. A različitih ima tu primjera, ali nećemo sad o tome, nemamo vremena, ali imamo vremena za vas još, izvolite. Halo. Halo. Da, izvolite, odakle zovete? Zovem iz Beograda. Hteo sam da pitam za sina. Moj sin, ja bih pitao doktora, on je bio kod jednog lekara i konstatovalo je da ima tu analnu fisuru i on mu je predložio, on smatra da treba da to hirurški otkloni, ali ga je odmah stavio mu do znanja da će možda mu pri toj hirurškoj intervenciji oštetiti i deo tog mišića i time umanjiti taj unutrašnji osjećaj stezanja, da tako kažem, i tako dalje, što je njega uplašilo da možda neće posle moći da kontroliše stolicu i uopšte to njegovo funkcionisanje. I on je odustao od toga. Koliko sin ima godina, izvinite? Sin ima 42 godine. Inače, mi mislimo da, ja ne znam da li se doktor slaže, on je snowboarder. I on se bavi onim skokovima. On je imao dosta tih padova na zadnjicu, da tako kažem, i na leđa. Da li je to moguće da je zbog tih padova on dobio tu fisuru, odnosno došao do te fisure. On se tu ispomaže nešto s ovim toplim kupkama, sa tim nekim masima, međutim to i dalje traje. E sad... Dobro, čuli smo, dragi prijatelji. Dakle, vi ste rekli dakle zovete? Iz Beograda. E pa dobro, imamo još samo 2 minuta za vaš odgovor, da čujete odgovor. Hvala puno na uključenju, prijatno. Evo ovako, nije sasvim sigurno mogao padom na leđa ili trticu da napravi to, ali vi ste se dotakli i lečenja. U vašem pitanju je sadržano i verovatno finale emisije lečenje. Hirurško lečenje je veoma često potrebno kod hroničnih analnih fisura. Do tada, kako bi pre nego što dođe do hiruškog lečenja kao jedinog lečenja, pacijent bi morao da izreguliše stolicu, da unosi puno vlakana, puno celuloza, da unosi odgovarajuću količinu tečnosti, da stolica bude adekvatna u smislu volumena i adekvatna u smislu konzistencije. Tople kupke su neverovatno dobre i mislim da je jedna pacijentkinja pominjala, apsolutno treba savjetovati pacijentima da najmanje 2 puta dnevno, 15-20 minuta, sede u toploj vodi, ne da se tušaju, nego da sede u toploj vodi da bi se ta regija relaksirala. Zašto je to bitno? Da bi stolica bila bezbolna. Postoje masti koje se daju za lečenje analnih fisura. Najpoznatija trenutna mast je nitroglicerinska mast koju smo mi na Vojnovičkoj akademiji prvi počeli da primenjujemo. Sad vidim da ima u svim privatnim apotekama. Mast koja sadrži nitroglicerin u sebi. Lek koji prekida srčani napad. Tako? Tako. Znači, izaziva grč krvnih sudova srca, popijete, odnosno stavite nitroglicerin, grč popusti. Kad namažete tu mast dole, dolazi do popuštanja i grča tog sfinktera, unutrašnjeg sfinktera. Ali da mast, tako da stolica postaje lakša, bezbolnija. Ali ta mast koja se izresorbuje, ne deluje samo tu, nego deluje na čitav organizam. I dolazi i ona proširi krvne sudove mozga. Kad se prošire krvne sudovi moždanica, moždanih ovojnica, to se manifestuje bolom. Znači, to je jedina mast. Lečite analnu fisuru, blagotvorno deluje, a boli vas glava. I zaista morate pacijente upozoriti na te glavobolje. Pacijenti koji imaju problema sa pritiskom nisu baš, mora da se vodi računa. I sledeća instanca, kada i to ne pomogne, kada kronicitet da svog udela u kliničkoj slici nepodnošljivih tegoba i tako dalje, onda je ta intervencija potrebna. To je ta sfinkterotomija koju pacijent, odnosno gledalac, pominje. Treba preseći, kratko ću, treba preseći deo sfinktera da se izazove blaga relaksacija čmara, da stolice ne budu više bolne, da damo šansu prirodi da zaceli tu ranu. Ne može se hiruški ta rana ušiti. Znači, moramo da napravimo situaciju da stolice budu bezbolne, da se analni sfinkter lagano otvara, ne naglo da se pokida,
I treba preseći koliko treba, ni malo, ni previše, znači, nego taman iskustvo. Bolje manje, što je ovog pacijenta brine, nego više, jer nema popravke ako više. Doći ćete nam, doktore, vrlo brzo da nastavimo ovu priču o nekim drugim temama, jednako važnim. Hvala puno i nemojte da se plašite da smo dosadni, da ste vi sledeće godine, vaš dogovor. Hvala vam. Stiže nam Zmago Jeličić Plemenit i posle 11 sat su vesti.